Pozdrav svima! Dobrodošli na moj YouTube kanal. Pošto sam dobila pitanje kako se našminkati za dnevnu varijantu, a da ne bude puno šminke, rešila sam da vam snimim jedan video na tu temu i tako da možemo da počnemo odmah. Prvo što ću da nanesem je ova krema za lice. Ona može da se koristi i kao primer pre pudera, a može da se koristi samo kao krema. Ja je koristim i pre spavanja i pre šminkanja i posle spavanja i kako god. I ujutro i uveče i u podne, mnogo je dobra. Prvo što mi se sviđa kod te kreme je to što, pošto ja imam masnu kožu, matira, i od kako je koristi, meni koža uopšte nije masna. Zbog tog matirajućeg efekta koji ima u sebi. Pošto mi labelo nije ovdje trenutno, verovatno u nekoj torbi, naneću samo malo sjaja na usne. Pa ćemo ga posle skinuti. Kada se lepo ova krema osuši, mada ona brzo upija, stavljam puder. Ovaj puder sam skoro kupila, nikada ga nisam koristila i mogu da vam ga preporučim. Dobar je zato što prvo nemamo osjećaj maske kada ga stavimo na lice. Makoliko puno sloja da nanesete, nećete imati osjećaj kao da vam je nešto teško, kao da imate puno šminke. Baš je lagan i ja ga obično koristim za dnevnu varijantu, ali može da se koristi i za druge prilike jer je dugotrajan, dobro pokriva. Mislim, moram malo više da se stavi na nekim mestima, evo tipa ovdje gdje imam crvenilo. Mora više da se stavi puder, inače neće da pokrije, ali ovako je odličan. Ovo je broj 07, Trend It Up Matte Beauty Perfection Makeup. Ja uvek promućkam kada je ovako nešto retko kao taj puder, uvek ga malo promućkam. No, i ne moram.
Vidite. Delimično je pokrio. Ali tu ćemo da stavimo malo korektora i on će biti pokriven. Nema crvenja. Ovakav puder je jako bitno sa čime nanosite. Zato što ako je četkicom, to je katastrofa. Jer je mnogo, mnogo onako vodnikav. I onda je po meni najbolje beauty blenderom da se nanosi.
Da li u kadru su isto? Sada ćemo da stavimo malo primera. Ovo je Aurin primer. Ovo je Max Factor puder. Njega nanosimo na cijel kapak. Ja ću sada da nanesem crnu senku ovdje kao eyeliner, a vi ne morate. Pošto ja volim malo taj izgleda kao mačkasti izgled. Na drugo oko. Kako se meni ovo sviđa, prelepo. Mnogo je lakše napraviti kao eyeliner sa senkom nego sa eyelinerom zato što se briše. Meni je ovo dosta lakše.
Sigurno sam vam jako smiješna. Kad počnemo kada buljim oči. Sada skinemo malo ovo što smo umazali sa maskarom. Tako. Ovo je šminkanje u 10 minuta, samo što je sad kod mene malo oduženo, zato što mnogo pričam i sve radim polako, zato što nemam ispred sebe ogledalo. Sada stavljam puder. Ovo je Essence Matte Compact Puder. A čekaj, broj 02. Dobre, nije toliko bela, koliko se misli. Čini mi se da je odličan, baš je mat, onako kako ja volim. Sada stavljamo bronzer. Sada ću da stavim ove roze highlighter. Mm.
na usne možete staviti samo olovku, možete staviti olovku i sjaj, olovku i karmin, sve jedno, što god vam se sviđa. Ovo je totalno neutralno. Ja volim malo da istaknem usta i to je to. To je onako nešto kada žuri i kada je, eto, ta neka dnevna varijanta u kojoj želim samo, eto, malo da izgledam na šminka. To jest, da izgledam kao da nemam šminku. A imam je. Jako mi se mnogo sviđa. Ja mnogo volim lakne, ali moja kosa je prirodno prava. To neće da stoji kako ja želim. Kada prskamo šampon za suvo pranje kose, odaljite bar 15 cm od glave, zato što ostaju beli tragovi. Već mi je ostalo. Drage moje, to bi bilo to. Nadam se da vam se sviđa i vidimo se u nekom od sljedećih klipova. Volim vas puno.